Folik je riznao svoj deo priče nakon drame. Aca Lukas nedavno je bio u žiži javnosti kada ga je Jelena Karleuša verbalno napala zbog toga što je na svom Instagramu podelio demo verzije pesme Provereno, koju je Ana Nikolić uzela od Milice Pavlović. Nakon nekoliko dana brutalnih uvreda sa obe strane, Lukas je ponovo komentario svoj sukob te istakao da je samo želeo da podrži pevanje koleginici i prijateljice Ane, te da nije znao da pesmu koju peva pripada Pavlovićevoj. Nisam znao u čemu se tu radi, a onda me napala ova luda Karleuša i onda je bilo šta je bilo. Pošto nema šta drugo da piše, piše oni koji koriste substance. Uzvraćam put 10, tako ide kod mene i sad neću da stanem. To je prevršilo svaku meru. Niti sam ja dirao, niti sam je pominjao, čak sam je više puta branio. Kad god je neka frka, ja stanim iza nje, govori Aca pa dodaje. Ništa me ne povređuje od takvih ljudi. To su za mene mišići mali. Neću da dozvolim da po meni neko pljuje tek tako iz čista mira. Moram sada je naučim pameti. Sad neću da stanem. Biće razotkrivanja nekih stvari, zaključuje Lukas.